Već nekoliko godina za redom, pod pokroviteljstvom Svetske ski federacije, Svetski dan snega 20. januar obeležava se i na planinarskom domu pored Pirota. I obezbedili smo besplatan prevoz za sve one koji nemaju sopstveni prevoz do planinarskog doma. Autobus je pun dece i to nas posebno raduje. U ovu akciju uključili smo i ljude, odnosno trenere iz ski kluba Mižor, zatim ski servis O2 koji će danas besplatno vršiti servisiranje skija i naravno tu je i neko okrepljenje, tako da se nadam da će danas u toku dana deca imati mogućnost da se zabavljaju i da lepo provedu ovaj dan. Ski klub Mižor je pružio logističku podršku. Sa decom je radilo 12 iskusnih instruktora. Većina njih nekada veliki šampioni u alpskom i nordijskom skijanju. Cilj je što više ljudi izvući danas na sneg, popularisati skijanje, popularisati zimske sportove. Kao što sam rekao, skijaški klub Mižor je danas, vršit će sa svojim 12 trenera besplatnu obuku u alpskom skijanju, u bordu i u langlaufu. Pokušat ćemo da od ove godine obnovimo ovaj naš langlauf koji je bio tu popularan na planinarskom domu. Te cilj je znači izvući, skloniti mlade od kompjutera, od interneta, da uživaju u ovim blagodetima ove naše stare planine. Neki od mališana poput Tare su već sjajni skijaši, drugi će to tek postati, ali su svi juče uživali na snegu. Došla sam ovde autobusom povodom Svetskog dana snega. Obeležavamo ga ovde na planinarskom domu. Ima puno dece, većina zna da skija, mnogi se i uče. Voliš da sleg, voliš da dolaziš ovde? Da, da. Ja se zovem Nikola Rantić i mnogo volim sneg, da se sankam i da se skijam i da se spuštam na skliska. Ja se zovem Morgan Kamenović, imam 10 godina, često dolazim ovde. Kad si naučio da skijaš, vidim da si u punoj opremi. Pa pre par nedelja sam naučio da skijam. Dolaziš ovde na planinarski dom, teška ta veština, to skijanje, teško da se nauči? Pa nije baš najteže, to je tako lako da možete za jedan laki trening da se naučite. Zovem se Aleksandra i imam 7 godina. Kad si ti naučila da skiješ? Pre koliko godina? 2 godine. Jel voliš da dolaziš na sneg, da ideš na zimovanja? Volim. Jel hladno ovde? Vidim imaš sjajnu opremu, šta je ovo, Snow da, hladno, Kids. Hladno je. Ali uživaš? Da. Hoćeš li nastaviti ozbiljno da skijaš? Da. Znam da ti mama instruktor, je li ona stroga ili ti sarađuješ sa svim trenerima? Ja sarađujem sa svim trenerima. Svi ostali imaće priliku da već od 1. februara u okviru Božićne škole sportova ovladaju ovim disciplinama. Obuka će takođe biti besplatna. U svakom slučaju na planinarskom domu je juče bilo prelepo. Zimska idila pod snegom, žičar u funkciji, mnogo dece, lovci na terenu, obični šetači. Još kada proradi hotel koji je sad u vlasništvu poznatog NBA košarkaša Mirotića, Pirot će još dugo moći da se diči svojim planinarskim domom.